Pomenuli ste prinošenje žrtava. Sad mene zanima, zašto mora uopšte u veri da se prinosi žrtva Bogu? Kad ima u molitvama piše žrtva je Bogu duh skrušen i srce skrušeno, Bog neće odbaciti. Zašto, pričali smo i da kažem, u Starom Zavetu se ima piše da moramo da prinosimo žrtve Bogu? Vidi, žrtve su uvedene kad su ljudi pobunili protiv Boga. Ljudi su u početku bili goli, ali ih nije bilo sramota. Kako su bili goli, ih nije bilo sramota. Na jeziku Biblije, na hebrejskom jeziku ili starosavskom jeziku, koža se kaže or i svetlost se kaže or. Ljudi su nekad bili obučeni u svetlost. I zato, na primjer, ljudi koji su imali susret sa anđelima, kaže, video je svetleće biće. Znači, ljudi su nekada svetlili, kao što danas imaš svice, insekt koji svetli. Znači, oni imaju jedan gen za enzim koji se zove luciferaza i oni mogu da svetle. Vrlo moguće da mi imamo taj gen, ali on nije u funkciju. Mi koristimo nekada oko 20% gena, 80% gena ne koristimo. Znači, ljudi su u početku bili obučeni, nisu bili obučeni u početku, ali ih nije bilo sramote, jer su svetlili. Kad su pobunili protiv Boga, videli su da su goli. Nema više svetlosti. I onda im je Bog dao kožu, odelo od kože. Sama reč odelo na jeziku Biblije, beged, potiče od glagola livgod, što znači izdati. Samo izdajnici nose odeću. Oni koji ne svetle. Znači, koji su goli, oni moraju da nose odeću. Zato odeća treba da bude skromna, jednostavno. Ne treba mi da se hvalimo odećom. Odeća je simbol izdaje, pobune protiv Boga. I šta je Bog rekao? Čim su oni pobunili? On kaže Adamu i Evi, doći će potomak žene koji će stati zmiji na glavu. A zmija je Sotona. Jer zmija priča sa Evom. Je li istina da je vama Bog sve zabranio? Je li istina? Kaže, pa nije nam Bog sve zabranio, samo je zabranio da jedemo sa ovog drveta ili ćemo umreti. Laže Bog. Nećete umreti, nego ćete postati kao bogovi. Znači, kad budeš bio ubica, narkoman, prostitutka, kriminalac, bit ćeš Bog, svi će da te poštuju i uvažavaju. Kad budeš bio gladijator. To je ono što isto danas Sotona nudi, što je nudio Adamu i Evi. Kad budeš bio destruktivan, bit ćeš Bog na zemlji. I sada Bog kaže, doće potomak žene koji će stati zmiji na glavu. Ali će ga zmija ujesti za petu. I Bog odmah kaže, vi idete u smrt. Ali da ne biste otišli u večnu smrt. Ja ću poslati nekoga. Doći će lično Bog. Poprimit će ljudski oblik. I on će se žrtvovati mesto vas. On će biti ubijan mesto vas, koji je nevin, i da plati vaš dug. I onda je Bog, da se to nikad ne bi zaboravilo, to obećanje o dolasku spasitelja ili Mesije. Mesija je hebrejska reč za spasitelja, na grčkom je Hristos, na srpskom je spasitelj. Bog je uspostavio ritual koji se zove žrtvovanje, jer ta žrtva nevine životinje je simbol Mesije. I sada Bog kaže, dakle, da nikad ne zaboravite proročanstvo o dolasku Mesije, spasitelja. Svaki put kad počinite greh, treba da uzmete nevinu životinju. Jagnje, jare, tele, kravu. Stavi se ruke na glavu te životinje. To je Bog rekao. To je Bog rekao. Izgovara se molitva, znači, Bože, oprosti što sam pogrešio, kajem se. Gresi simbolički prelaze sa tebe na tu životinju. Ta životinja se kolje. Nekada se spaljuje, nekada se pojede. U svakom slučaju ta životinja se kolje. I tako gresi nestaju. Spaljuje se životinja, gresi nestaju. Ti tvoji gresi. I to je simbol Mesije, to je simbol Isusa Hrista koji će doći. Koji će umreti da ja i ti ne bi morali da umremo. I sad smo mi pred Božjim sudom čisti. On je platio za nas. Ako mi hoćemo da se pokajemo. Da prestanemo da radimo to što smo radili. I žrtva, na srpskom ne znači ništa znači žrtva, ništa. Međutim, na jeziku Biblije, na hebrejskom jeziku ili starom srpskom jeziku, i tekako znači. Žrtva se kaže korban. Na arapskom je kurban, jer su arapski i hebrejski slični. Šta znači korban? Korban doslovno znači približivač. Znači, greh je ono što je nas odvojio od Boga. Bog nije prisutan, ne možemo da ga vidimo, da s njim pričamo, ne možemo.
Mi živimo ovde na planeti Zemlji gde satanisti rade šta hoće, bukvalno. Da bismo se mi približili Bogu, mora greh da se skloni. Znači, mi moramo da ispovedimo grehe Bogu i da ti gresi pređu na žrtvu, na Hrista, ali da ne bi se zaboravilo to proročanstvo o dolasku spasitelja. Onda su se prenosile žrtve koje ukazuju, a korban doslovno znači približivač, jer potiče od glagola likrov, što znači biti blizu. KRV je koren. Ili KRB. Jer B i V su isto slovo u hebrejskom jeziku. Znači, žrtva doslovno znači približivač. Svrha žrtvovanja je podsjećanje na Mesiju. Ti ne moraš da prinosiš žrtvu ako živiš ispravno. A kad sagrešiš, onda treba da prineseš žrtvu. Ako greh nije smrtni greh. Ako ubiješ nevinog čoveka, onda ideš pod mač. Mislim, u toj državi teokratskoj te likvidiraju. Ti imaš od trenutka kad si ubio nevinog čoveka ili si silovao, za šta je propisana smrtna kazna, ili se bavio vražbinama, imaš jedan period gde možeš se pokaješ, ali ideš u smrt, ovo zemaljsku. Ti možeš to da se pokaješ, pa da će Bog da ti oprosti, neće koliko je iskreno tvoje pokajanje. Tako da je svrha žrtve podsjećanje na Mesiju, na Spasitelja.